Najprej isto da se zahvalim na ovom pozivu, mislim da je dragoceno da pričamo o ovom zakonu. Ja moram da kažem posebno i kao članica odbora za rad, moje dosadašnje iskustvo da se odbor u ovom sazivu sastajao obično sat vremena pre plenarne sednice na kojoj je ono što je na dnevnom redu odbora i na dnevnom redu plenarne sednice, što je zapravo i onemogućavanje poslanika i članova tog odbora da ozbiljno diskutuju o ozbiljnim zakonima. Ne bi me iznenadilo da to bude slučaj i sa ovim sistemskim zakonom koji se zapravo bavi regulisanjem jednog osnovnog ljudskog prava, prava na pravične i bezbedne uslove rada. I s tim u vezi isto da se složim sa svojim kolegama i Sandom i Pavlom da mi smo ovde u jednoj komfornoj situaciji da možemo zapravo možda i temeljnije da analiziramo sam tekst zakona i verovatno će možda to i više biti od drugih govornika, imaćemo i prilike da čujemo njihova gledišta. I to će nam pomoći u formulisanju amandmana i možda revidiranju nekih gledišta ili dodavanju nekih stvari koje mislimo da treba izmeniti. Ali, jel, suštinski mi kao politički predstavnici moramo da mislimo i o širem kontekstu, jel, da li sad taj tekst zakona, kako on može da živi u kontekstu svih ovih drugih stvari koje sam zakon ne reguliše. Naravno, jedan zakon ne može da reguliše sve. Ja ću pokušati da kažem nešto o pet stvari koje sam identifikovala. Jedna, dakle, počet ću prvo sa time, sa nekim konkretnim, ali probat ću kratko, naravno, da kažem stvarima koje su u zakonu, a onda zapravo onim drugim koji nisu u zakonu, a mislim da bi bile dobra poruka da jesu. Dakle, jedna dobra stvar je, da, odmah, prosto, ovo jeste neki napredak, ali polovičan, dakle, prosto to bi bila neka ocena. Dobra stvar jeste naglasak na prevenciju. I to se, jel, vidi iz serije nekih odredaba, ali mi smo skeptični spram nekih od tih stvari, upravo da će možda ostati mrtvo slovo na papiru, pogotovo zato što, recimo, to pitanje, na primjer, ovog akta o proceni rizika koje moraju da donesu poslodavci, dakle, u nekim odredbama, kada se govori o preventivnim merama, eksplicitno se kaže da se ta procena rizika mora činiti u skladu sa nekim savremenim saznanjima i iskustvima, ali kada se dođe do tog akta o proceni rizika, pogotovo, jel, pretpostavljam će se to rešiti podzakonskim aktom koji će ministar da propiše, jel, kako se zapravo to izrađuje, dakle, tu već nema tog pominjanja i meni se čini sa nekim iskustvom koje mi ovde imamo, da kada se obično onda tim podzakonskim aktima u stvari sakrije, jel, budu nekako pro forme i u stvari nisu dovoljno obavezujući da se te procene rizika ne vrše sa nekim saznanjima koje postoje u vezi sa oblašću kojom se bavite i svetu, iskustvima u svetu, nego možda samo ovde, jel? Pa zapravo ćemo čekati da se nešto strašno desi pre nego što možda predvidimo neki rizik. Možda to nije tako, ali i znam da će mnogi reći ne možete sve normirati u zakonu, ali prosto naša situacija je često takva da se stvari izigravaju pod zakonskim aktima koji su često čak i neusklađeni sa zakonima. Dok mi dođemo do Ustavnog suda, ako ikad dođemo, dakle, prosto u ovom stanju možda, bismo bili za to da se nešto prenormira više nego što treba, nego da ostane tako podloženo diskrecionim tumačenjima. I, dakle, prosto ima isto tako tih nekih mogućnosti za izbjegavanje, jer sve ovo otklanjanje nedostataka i rizika na radu jeste i neki investicioni trošak. Postoji jedna odredba u zakonu koja govori ukoliko su ti troškovi veliki, a pretnja po zdravlje i život nije tako velika, onda možda se napravi neki plan i program, za ko će procenjivati to. S druge strane, čini nam se da, iako postoje odredbe koje govore o tome da bi radnici morali da znaju rizike, nismo sigurni, jel, da li će stvarno oni to znati. Možda bi trebalo čvršće obezbediti da kao možda aneks ugovora o radu stoji ta procena rizika, da neko stvarno zna koju vrstu rizika preuzima, da bi upravo mogao onda i da se pozove na to svoje pravo da nekada odbije da nešto uradi, jer već smo čuli kako će neko znati da stvarno ima rizik, imajući opet i u vidu sve ove pretnje i strah od gubitka posla. I najzad još jedna stvar u vezi sa sadržinom zakona, dakle, dobro je da postoji registar povrede na radu, ali zašto nema registra profesionalnih bolesti ukoliko u samom zakonu stoji, jel, da bi poslodavci trebalo da vode evidenciju i jednom i drugom. Dakle, zašto onda ne bi postoji registar i jednom i drugom? Dakle, to bi isto bilo u svrhu nekakve prevencije koja meni deluje da je jedna od poruka zakona i mogla bi prosto bude jača. Što se stvari kojih nema tiče, a mi mislimo da su važne i da zapravo se tiču problema koje postoje u ovoj zemlji, postoji u Evropi i, dakle, ako već
I u ovom zakonu, na primer, se spominje i bezbednost na radu od kući i na daljinu, koja je delimično, samo spomenuto zakon o radu, ni ovde baš nije objašnjeno kako će to tačno da se sprovodi. Dakle, ali ako se već otvaraju takva neka pitanja, mogu da se otvori neka druga, to je recimo pitanje položaja platformskog rada, dakle radnika koji rade na platformama. Znamo da to sad ide velika debata i pitanje i u Evropi, dakle mi znamo isto da u Srbiji mnogo ljudi radi na platformama i ovde imamo to rešenje da samo zapošljavanjem, rešenje da oni koji su samo zaposleni su obuhvaćeni ovim oblikom rada, ali u stvari oni su odgovorili za sopstvenu bezbednost. Dakle, u kontekstu platformskih radnika, to onda znači nikakve odgovornosti dalje za platforme kojom se dopušta da i dalje sebe interpretiraju kao da nisu poslodavci. Mislimo da ima prostora da se to makar na neki način spomene, jer mislim da je ovo sistemski zakon i da mora da ide šire, da otvara prostore za takve stvari. Takođe, kada je reč, na primjer, o stranim radnicima, kojih ima sve više u ovoj zemlji i imali smo prilike da saznajemo i u kakvim uslovima i u ilegalnim aranžmanima rade, dakle, gde je to prosto u nekim situacijama i pitanje trgovine ljudima. Ovde ima nekih odredbi koje govore o tome da je obaveza da se prevedu neka dokumenta, onaj bezbednostni list ako radite sa nekim hemikalijama, kako izgleda ta oprema, kako se njom rukuje, izražavamo sumnju da će se to baš sprovoditi. Još jedna stvar o kojoj nema ni reči, meni se čini da je to isto loša poruka, dakle ne mora da ih ima mnogo, ali moglo je da ih bude makar malo, to je neka rodno osetljiva perspektiva rada. Dakle, ja mislim da je pitanje recimo seksualnog nasilja, seksualnog uznemiravanja, znam da je regulisano i nekim drugim zakonima, ali može se naći makar i kao vrsta pomena i u ovom zakonu, ali se recimo isto tako eksplicitno iz opsega zakona u onom definiciji koje zaposleni isključuju recimo pomoćno osoblje kod poslodavaca za recimo za obavljanje poslova kućnog rada, kućnog pomoćnog osoblja. Imali smo nedavno slučaj one Filipinke koja je bila eksploatisana prilikom rada u jednoj porodici i to je isto jedna od tih stvari koja se sve češće. Dakle, mislimo da mora da bude neki način obuhvaćena ovim zakonom i najzad na kraju ono o čemu su govorili moje kolege, to je pitanje te kontrole, da bi se ponavljala, prosto mora da prati veći broj inspektora, inače dobro je da imaju povećanu nadležnost, ali bez povećanog obima, jel, njih, oni će zapravo biti sve preopterećeniji i zapravo će napuštati, jel, ta radna mesta.